sad su nam obećali, po zakonu ne mogu nikoga da otpuste. Po zakonu Republike Srbije ne mogu da otpuste nijednog radnika bez svog potpisa. Znači, oni su rekli, znači, možemo da imamo advokata i da budemo vraćeni na posao. Da, i još jedno, hoću da kažem. Ovim putem, znači, mojim kolegama, Saša Đorđević, predsednik samostalnog sindikata, je ovim potezom sad razvlašćen. Nema nikakve odluke da donosi o nama, donosimo ga lično mi, imamo Igora koji ima legitimitet, može da potpiše šta želi. Znači, Saša Đorđević ne odlučuje o radnicima Fijata. Zašto? Zato što smo bili omanuti više puta od njega, sa njegove strane, i prošli put nas je prodao, ovog puta neće. Ovog puta su radnici na čelu ovog skupa.